Nezadovoljni proizvođači mleka iz Mačve i drugih delova Srbije organizovali su prošle nedelje protest ispred gradske uprave u Šapcu zbog niske otkupne cene koju mlekare nude proizvođačima. Drugi razlog za nezadovoljstvo ogledao se u poskupljenju stočne hrane. Pogođeni teškim stanjem u poljoprivredi, mlekari su prosuli litre mleka u kanalizaciju. Na ovaj način okupljeni su želeli da skrenu pažnju države na probleme sa kojima se godinama suočavaju. Dušan Obrenčević iz sela Glušci ima ukupno 47 grla stoke na svojoj farmi, 32 krave, od kojih su 23 na muži. Dnevno proizvede preko 500 litara mleka, ali posluje u gubitku i bez računice. Niko se ne oglašava iz resornog ministarstva, pa su mlekari dovedeni pred svršen čin. Mnogi razmišljaju da zatvore farme. Mi smo se okupili ovde jer smo došli u takvu situaciju da ne znamo šta ćemo više. Znači, cene su poskupele, sve naši proizvodi su ostali na niskim cenama, gde mi ne možemo jednostavno da opstanemo, da preživimo. Znači, ovo je katastrofa. Došlo je vreme da ne možete od poštenog rada da živite i da funkcionišete. Ovo nije politički skup. Ovo je skup nas, nezadovoljnih poljoprivrednika, jer ne možemo da opstanemo. Znači, mi tražimo da neko izađe i da nam saopšti konkretne vesti, da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Jel ima smisla da mi radimo više ovo ili da napustamo? Po meni je poštenije da neko izađe i da kaže, znaš šta ljudi, to ne može, jel treba da postojimo ili ne treba? Ako ne treba, da pogasimo farme i to je to. Da se snalazimo na drugi način. Ovo je došlo katastrofa. Znači, ne možete da kupite, stočna hrana je poskupela, đubrivo, da vam ne pričam, semena, gorivo, svi. Nama su troškovi nenormalni. Nenormalni troškovi. Ja više ne mogu da nam uzem mleka dnevno koliko me koštaju krave, koliko pojedu. Znači, ja sam u minusu nekih 15-20 hiljada dinara dnevno. Znači, strašno je. E sad, da li će to neko razumeti, da li će neko videti nas i čuti, ili će i dalje biti gluvi na ove naše skupove i nemi, tako da vidjet ćemo šta će biti. Finansijski iscrpljeni od kupovine stočne hrane i drugog repromaterijala koji konstantno raste, poljoprivrednici su dovedeni u situaciju da ne mogu da krenu u prolećnu setvu i pripreme dovoljne količine hrane za naredni period. Mnogi od njih nisu uspeli da se čuvaju stočni fond i bili su primorani da rasprodaju grla i ugase farme koje su godinama radile. Čine se veliki napori da se farme zadrže i opstanu. Poljoprivrednici izražavaju veliku bojazan ukoliko i ova godina bude bila sušna i nepovoljna za proizvodnju hrane. Mi smo došli ovde da izrazimo nezadovoljstvo, prosućemo ovo naše mleko, za dalji korak vidjet ćemo šta ćemo, organizovat ćemo se ponovo, skupit ćemo se da vidimo šta nam je dalje činiti ako niko od nadležnih ne odreaguje. Ako neko odreaguje, izađe sa konkretnim merama, da znamo šta nam je činiti dalje, mi ćemo se voditi po tome. Znači, ako nas saslušaju i dogovorimo se, nećemo se skupljati, ako se niko ne oglasi, mi ćemo i dalje tražiti naše, pa to je to. Znači, mi tražimo samo da možemo jednostavno da sačuvamo te farme, da ih zadržimo, jer stanje je alarmantno. Godina nas je izdala, prošla suša je bila, uložili smo dosta novaca u proizvodnju, omanulo. Šta da radimo sad na ovu cenu setve, ako nas i do godine, ako i ova godina bude sušna, pa mi nećemo imati ni za štranjke da se povešamo. Znači, to je katastrofa. Subvencije se isplaćuju redovno, malo kasne, ali su tu, kažu mlekari. Mnogo bi im značilo ukoliko bi se sklopio dogovor sa ministarstvom da mlekare isplaćuju premije na mesečnom nivou. Protestu su se pridružili i proizvođači iz drugih delova Srbije koji su također nezadovoljni otkupnom cenom mleka. U ovom trenutku ona iznosi oko 35 dinara. Poljoprivrednici tvrde da nemaju nikakvu računicu, a njihovi zahtevi su da se cena mleka poveća za 30 dinara po litri. Subvencije su redovne u toku godine, u principu nekad kasne, nekad, ali u principu to se isplaćuje. Premija za mleko, to čekamo na tromesečnom kvartalu, tako nam isplaćuju, da vidimo i to malo da se ubrza nekako. Ako bi mogle mlekare da nam isplaćuju na mesečnom nivou premiju, a država posle neka plaća mlekarama, da se dogovorimo, sve je stvar dogovora, ako hoće neko da priča s nama, ako neće, to je već nešto drugo. Mlekari su najavili da ukoliko nadležni iz ministarstva ne budu izašli u susret njihovim zahtevima,
U nedelju 3. aprila biće organizovan još jedan protest u više mesta u Srbiji. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.